Сейчас именно тот момент, когда мы должны принять решение отменить все подписанные нами соглашения с НАТО и армией США. Эти соглашения оправдывались тем, что KFOR лучше будет защищать мир в Косово и Метохии. И нам говорили, что это в интересах сербов. И сейчас, когда с помощью Соединенных Штатов создается армия так называемой Республики Косово, мы должны принять решение такого типа. Мы должны принимать мужественные политические решения. Конечно, это опасное решение, потому что натовцы и Штаты будут отрицательно на них реагировать. Но если мы денонсируем соглашение с ними, только таким способом мы сможем обрести союзников на другой стороне. Прежде всего, Россию и Китай. Потому что они увидят, что мы готовы отстаивать собственный суверенитет. Западная Европа начинает пробуждаться. Вы видите, что пробуждаются политические движения и силы, у которых есть идеология суверенитета. Например, партия Марин Ле Пен во Франции, партия Сальвини в Италии, которая доминирует во власти в правящей коалиции, и альтернатива для Германии, освободительная партия Германии. У нас перед глазами создается одно национальное движение в Европе. Stvaranje vojske takozvanog Kosova označava kršenje svih normi međunarodnog prava, pogotovo kršenje rezolucije 1244, koja jasno definiše da na prostoru Kosova i Metohije, koja je sastavni deo Srbije, pod upravom Ujedinjenih nacija u ovom momentu, ne može da postoji bilo koja vojna formacija, sem one vojne formacije KFOR-a, koja je međunarodnim ugovorom i rezolucijom 1244 određena da tamo održava mir. Znači, to podrazumeva da je albanski faktor, naravno pod uticajem pre svega Sjedinjenih Američkih Država i NATO pakta kao političkog i vojnog saveza, prešao granicu i došao do toga i doveo nas sve do toga da moramo, a pre svega vlast u Srbiji mora da počne da povlači poteze koji podrazumevaju jednu vrstu diplomatske kontraofanzive. Lično smatram i mi iz Narodnog slobodarskog pokreta smatramo da je sada moment u kome moramo da povučemo potez suspenzije potpisanih sporazuma sa NATO-om i sa Vojskom Amerike, jer su ti sporazumi u Srbiji pravdani time da će na taj način KFOR moći da bolje održava mir na prostoru Kosova i Metohije, a što je bilo definisano i predstavljeno kao interes Srba. Sa jedne strane, dakle, sada kada imamo da je stvorena, a uz pomoć NATO-a i Amerike, vojska takozvane Republike Kosovo, dakle mi sada moramo da povučemo potez ovoga tipa. Sa jedne strane, sa druge strane, da podhitno usvojimo zakonsko rešenje o vojnoj neutralnosti. Jer na taj način mi sebi obezbeđujemo manevarski prostor za buduće pregovore, jer definitivno u ovom momentu pregovori su zapali u ćorsokak i naravno da će se neki novi pregovori otvoriti. I mi u te pregovore moramo ući sa proširenim manevarskim prostorom. Ako sada ne napravimo poteze ovog tipa, dakle, hrabre, politički, naravno opasne, jer će naravno NATO i zapadnjaci odreagovati negativno ukoliko budemo suspendovali ugovore sa njima. Međutim, samo na taj način možemo dobiti saveznike na drugoj strani, pre svega u Rusiji i Kini, jer će se videti da smo mi spremni, dakle, da se borimo za sopstveni suverenitet i da na taj način, ako hoćete i na simboličkoj ravni, pokažemo da smo i dalje narod i država koji se čvrsto bore za svoju nezavisnost i suverenitet, i to u momentu u kome i Evropa, onaj zapadni deo, počinje u tom smislu da se budi. Pojavljuju se i sve su jači politički pokreti i političke stranke suverenističke ideologije, poput partije Marine Le Pen u Francuskoj, poput Salvinijeve partije u Italiji, koja je dominantna partija na vlasti, poput Alternative za Nemačku, Slobodarske partije u Austriji. Dakle, čitav jedan pokret suverenističkih partija se danas rađa u Evropi i Srbija treba i mora da bude predvodnik u simboličkom smislu toga. A način je da u ovom momentu, dakle, u našem interesu odreagujemo i da napravimo potez u pravcu ukidanja sporazuma sa NATO-om, odnosno suspendovanja sporazuma sa NATO-om i Vojskom Amerike. Do čega će dovesti realizacija plana o razmeni teritorije između Srbije i takozvanog Kosova? Pre svega, mislim da niko još uvek javno, makar od zvaničnika Srbije, nije izašao sa takvim planom o razgraničenju, odnosno razmeni teritorija, nego li je to nešto što u ovom momentu postoji negde u magli medija i polusaopštenja koju naša vlast daje. Smatram da je to svakako jedan loš
plan, da svakako to nije nešto što može da doprinese srpskom nacionalnom interesu. Imajući u vidu trenutak u kome se nalazimo, smatram da je jedino svrsishodno da mi kao narod insistiramo na otvaranju celokupnog srpskog pitanja na Balkanu. Jer budemo li svodili u ovom momentu priču samo na rešavanje pitanja statusa Kosova i Metohije, mi ćemo doći u poziciju da nam onako seku deo po deo i da nikako nećemo uspeti da napravimo bilo kakav pozitivan iskorak. Jer još je Zoran Đinđić, koji nije spadao u nacionalne političare, dakle spadao je u liberalne političare, shvatio i o tome javno pričao da je nerealno i nemoguće rešavati samo pitanje Kosova i Metohije, a na drugoj strani ne otvarati pitanje statusa Republike Srpske. To je u suštini jedini način kako možete održavati jednu vrstu balansne politike. Odnosno, to je jedini način na koji možete očuvati mogućnost da u vremenu, a ja smatram da će u narednih 10 godina, imajući u vidu da sada se nalazimo u globalnoj krizi, dakle u narednih 10 godina, će sigurno biti neka vrsta nove Jalte, neka vrsta novog globalnog dogovora koji će podrazumevati podelu moći, uticaja i pravljenje sveta koji neće biti unipolaran kako su ga zamislili mislioci kao što je Fukuyama i slični, nego li će svet biti multipolaran. I u tom multipolarnom svetu mi moramo da ispostavimo srpski nacionalni interes kao stvar o kojoj se treba razgovarati i kao stvar o kojoj konačno treba dogovoriti. A da bismo to uspeli, prvo, danas ne smemo da pristanemo na bilo kakvo potpisivanje bilo kakvog sporazuma oko Kosmeta koji će podrazumevati smanjenje našeg suvereniteta koji danas imamo definisan rezolucijom 1244 i Ustavom Srbije. I sa druge strane, ono što je ključni preduslov svega, mi se konačno moramo između sebe kao narod i društvo dogovoriti šta nam je to nacionalni interes. Mi u ovom momentu nemamo definisanu ni jednu tačku nacionalnog interesa. Mi u ovom momentu nemamo definisanu lobističku mrežu za srpski interes u svetu. Albanci, evo ja sam svedok, pre par nedelja sam bio u Briselu. Albanci u tom Briselu imaju desetine i desetine veoma obrazovanih ljudi koji lobiraju za nezavisnost Kosova i za stvaranje Velike Albanije. Naše diplomate pak, naši političari pak, ne da ne lobiraju za istu stvar, ne, oni svi lobiraju sami za sebe, a ovi koji su bliski vlasti zvuče kao Jehovini svedoci, tvrde da su za kompromis, a niko ne zna šta je kompromis za koji se zalažu. Znate, to je problematika i tu jasno se vidi da mi nemamo zajednički nacionalni imenitelj. Da ne bismo došli u poziciju unutrašnjih podela, čak čini mi se i mogućnost građanskih sukoba, imajući u vidu koliko je društvo podeljeno, nažalost, na političkoj matrici UA ili URA Vučić, u kojoj nas guraju i insistiraju da se svi opredelimo samo spram odnosa prema Aleksandru Vučiću. Dakle, da ne bismo do toga došli, više od 1000 puta sam ponovio taj poziv, evo, ponovit ću ga i za ruske medije, mi moramo sesti kao društvo, kao politički predstavnici i dogovoriti se o minimumu nacionalnog interesa, dogovoriti se o toga da ćemo o nekim pitanjima, a svakako da je pitanje suvereniteta i nezavisnosti države nešto o čemu zajednički moramo raditi, da ćemo u okviru jedne srpske lobističke mreže širom sveta zajedničkim snagama raditi i niko od nas neće pristati da u bilo kom momentu potpiše nezavisnost Kosova ili potpiše neki ugovor na štetu tog tako definisanog nacionalnog interesa. Bez toga, verujte mi da će na našoj neslozi igrati naši protivnici i da će upravo na toj našoj neslozi i nepostojanju nacionalnog plana i konsenzusa u stvari postići sve ono što njima odgovara, a naravno na štetu našeg naroda. Znači, danas je moment krize u svetu, kriza je po definiciji onaj period vremena u kome je staro umrlo, a novo se još uvek nije rodilo. Dakle, da bismo kada se to novo rodi, a to je nova podela moći i uticaja u svetu, kada to bude bilo aktuelno, mi moramo u tom momentu izaći sa jasnim ciljevima, sa jasnim planom, a to može samo kroz dogovor. Alternativa dogovoru je obračun, plašim se da nas u to gura NATO i znam da srpski nacionalni interes nije međusobni obračun, srpski nacionalni interes je međusobni dogovor i jedna vrsta političke neutralnosti i saradnje sa onim delovima sveta, pre svega unutar Evrope, sa kojima mi možemo da delimo i civilizacijske, i kulturološke, ekonomske i svake druge interese.